si bila na polju. Na polju. Na polju. Šta ćeš još da pričaš svojoj babi? Pišeš kada je ljubavno. Pričaj, bakani. Ne znam, bakani. Ne znam šta je to na TV-u, ne vidim ja dobro. Ne vidi, baka, šta je to? Ne znam. Nemam pojma, je li to crtani? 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 Ne znam. Ne znam šta je. Ne znam šta je. Ne znam šta je. Pa ne vidi baka dobro odavde. Da, da, vidim da je crtan. Nešto, nešto priča, taj kuca. To neka kuca? Kuća? Kuća? A val? A val. A val kuća. A maca? Jau. Jau, neka. Kako maca kaže sreće? Kuca kaže aval. Aval. A maca kaže mjau. Mjau. Krava kaže mu. Mu. Ovca kaže be. Kako kaže koza? Kako kaže konj? Ne znam. Iha!